Pozdrav, dragi moji, idemo dalje. Zvoniće kedri Rusije, treća knjiga, drugi deo. Tonovi Vasiljene. Anastasija je pričala o tebi sa toplinom, nastavio je Aleksandar. Sve je znala o ljudima i događajima. Govorila je, prvi još neveliki tiraž knjige napisane Vladimirom izašao je u Moskvi i odmah uslediše ushićeni odzivi, stihovi, slike, pesme. U knjizi su sačuvani blagodareći iskrenosti iznošenja, mnome u Vasiljeni pronađeni povezivanja i simboli. Oni su ti koji su pobudili kod ljudi neobična, blagotvorna, sve isceljujuća osjećanja. Nove Anastasijine reči Boris Mojsejević se uzmuvao i iznenada seo za stočić kraj šatora. Video sam, potrudio se da neprimetno uključi diktafon. Verovatno u potrazi za nekom važnom informacijom, potpuno je prestao da obraća pažnju na prisutne. Nije ponudio Anastasiji ni da sedne, misleći samo o tome kako da što je moguće brže što više informacija dobije od nje. Uzrujano sedi naučnik je postavljao pitanja. Naučnici raznih zemalja sveta skupim specijalnim instrumentima pokušavaju da ulove neobične zvuke Vasiljene. Oni postoje. Nauci su oni poznati, možda za sad ne svi, tek poneki, možda milijarditi deo. Kojim ih instrumentom vi opažate, Anastasija? Kojim uređajem je moguće napraviti odabir zvukova koji su u stanju da sa određenim ciljem utiču na čoveču psihu? Instrument takav posjedujemo odavno. Zove se duša ljudska. Duševno stanje i čistota prihvataju ili odbacuju zvuke. Ja ove moje zvuke u šumi još uvek čujem. Malo sam testirala supruga, on ne čuje. Tako znači, dobro. Tako, pretpostavimo, vama je pošlo za rukom. Uspeli ste da nađete i odaberete iz milijardi najbolje zvuke Vasiljene, a pritom i povezivanja njihova. Ali zvuk je moguće proizvesti samo uz pomoć uređaja određenog muzičkog instrumenta. Kakve ovde ima veze knjiga? Pa ona ne može da odjekuje. Da, knjiga nije zvučna. Ona kao notni list služi. Čitalac u sebi pročitane zvuke nehotice izgovara. Znači, skrivene u tekstu povezivanja u duši odjekuju u neizvitoperenom, prvosazdanom vidu. Oni istinu nose i isceljenje i nadahnućem dušu ispunjavaju. Što u duši odjekuje, nema snagu nikakav instrument veštački da proizvede. Na koji je način Vladimir sačuvao sve vaše znake, samo njima ništa ne znajući? Govorne obrte Vladimirove sam upoznala. Jasno mi je bilo unapred, događaje, suštinu onoga što čuje, Vladimir izvrtati neće, čak će i sebe prikazati onakvim kakav jeste. Ali obeležje povezivanja nije preneo sva. Da nastavi da piše bilo je nužno, jer izneo je samo deo onoga što je znao, razumevao kada je pisati započeo. Pisati, nastaviti pisanje. Njega je već i slava dotakla, neviđena slava, još malo napora i bilo bi organizovano udruženje preduzetnika. Iznenada Vladimir je ponovo načinio nepredviđen mojom vizijom korak. Napustio je već plaćen stan, ostavivši Moskovljanima priliku da primaju komplimente čitalaca, se u vozu i otputovao iz Moskve. Zašto je to učinio? Sve vreme je želeo da pronađe potvrdu onoga što sam govorila, potvrdu nauke o verodostojnosti postojanja raznih stvari o kojima sam mu pričala, da ih dotakne. Zato je odlučio da ne piše dalje. Otputovao je na Kavkaz. Vladimir je otputovao iz Moskve da bi video svojim očima u gorama Kavkaza dolmene drevne građevine u koje su odlazili da umiru živi ljudi pre 10.000 godina. Ja sam mu o tome pripovedala. Ispričala sam mu i to koliko je važna praktična namena tih dolmena za one koji danas žive. Vladimir je doputovao u grad koji se zove Gelenžik. U muzejima Krasnodara, Novorosijska i Gelenžika je sakupio materijale o dolmenima. Potom se susretao sa raznim naučnicima, arheolozima i etnolozima koji su se bavili dolmenima. Pokazalo se da on posjeduje više informacije o dolmenima nego što ih ima neki muzej.
Naravno, nastojala sam da mu pomognem neprimetno. Kroz usta ljudi koji su kod Vladimira dolazili, mnogo sam novih informacija u njega ulila da bi, uporedivši ih, imao mogućnost da izvede svoje zaključke. Ali je i on sam delao brzo i odlučno. Kada je uporedio sve prikupljene informacije sa onim što sam mu ja govorila, kada su mu arheolozi pokazali najbliži put do Doljmena, doznao je da ih je bilo još, ali da su razrušeni, jer im lokalno stanovništvo odgovarajući značaj nije pridavalo. Oni ih uopšte nisu zanimali. Vladimir je učinio nešto što se moglo činiti nemogućim. Za 3 mjeseca je izmenio odnos lokalnog življa prema Doljmenima. Počeli su da dolaze do njih sa cvećem. Na inicijativu žena etnografa Gelenžika stvoreno je udruženje građana. Nazvali su ga u moju čast Anastasija. To udruženje je otvorilo školu za vodiče ekskurzija da bi pripovedali o Doljmenima pridošlicama, da bi štitili Doljmene, pazili na njih umjesto da ih ruše. Pripremali su i nove ekskurzije, nazvavši ih ekskurzije u razum. U Gelenžiku su vodiče počeli da govore o značaju praizvora i o tvorevinama tvorčevim veličanstvenim, o prirodi. Anastasija, smatrate da je sve to zahvaljujući njemu? Vaše uloge u tome nema? Da sam tako mnogo mogla da učinim bez njega, onda bih uradila ranije. Veoma sam želela da to uradim. U jednom od udaljenijih doljmena u tim gorama umiralo je telo moje pramajkice. Ali kako? Kako je moguće da jedan čovjek potpuno nepoznat za tako kratko vrijeme iznajmi odnos ljudi i uspe da organizuje delotvorno udruženje? Kažete da su naučni materijali i svakojake publikacije bili poznati lokalnom stanovništvu, čim su o njima znali u muzejima, ali oni nisu uzbuđivali ljude. Da, bili su im poznati, ali ih nisu uzbuđivali. Zašto su baš njega poslušali? Kako je on to uspeo? Svest ljudsku je nemoguće tako brzo promeniti. Vladimir to nije znao. Nije znao da je nemoguće brzo svest menjati, zato je delao i menjao. Otputujte u taj grad, pitajte razne ljude koji su ušli u to udruženje. Saznajte kako se i zašto Vladimiru sreća osmehnula. Radovala sam se onome što se događa u tom gradu, udruženje Anastasija. On se saglasio sa takvim nazivom kada su ga pitali. Zaključila sam da je to radi mene. Mislila sam, on počinje da me razume i voli. Zaista je mnogo toga spoznao, ali me nije zavoleo. Nije me zavoleo zbog toga što sam mnogo grešaka učinila i zgrešila. Ubrzo sam morala uvidjeti, pojmiti da se najavi moje vizije ostvaruju. Biće ljudi preneti kroz razdoblje tamnih sila. Srećni će biti ljudi. Dogodit će se ono o čemu sam maštala ja, osim uzvratne ljubavi za mene. To je plaćanje zbog učinjenih grešaka, mog nesavršenstva i nedovoljne čistote pomisli. Šta se dogodilo? Zašto tako mislite? Uostalom, odavno je jasno svima da je on grubi neotesan. Verujte mi, Anastasija, kao stariji po godinama i kao otac porodice, reći ću vam da ni vaši roditelji ne bi odobrili sličan savez. Molim vas, ne sme se tako govoriti o onome kom je drag. Po nekom se grubim Vladimir čini, ali ja znam drugu stranu. Ma šta se to može znati o njemu? Poznato je svima kakvim sebe može prikazivati preduzetnik, a on je tipični preduzetnik naših dana, to je jasno svima, Anastasija. Vaš odnos prema Vladimiru je čisto predubeđenje. Kakav god da je, on je moj. Pritom ste i o mišljenju roditelja mojih potpuno pogrešno pretpostavili. Duh pramajkice. Shvatila sam jednog jutra, tiho je rekla Anastasija, a njen pogled kao da je prodro u prošlost. Tog jutra Vladimir nije bio kod kuće u stančiću koji je privremeno zakupio. Nisam mogla da ga tražim svojim zrakom. Počinjao je dan na koji je pre mnogo vekova umirala u Doljmenu moja pramajkica. Na taj dan se uvek sećam nje. Nastojim da sa njom porazgovaram.
i ona razgovara sa mnom. Vi također odlazite na groblje na dan sećanja na svoje rođake da bi pomislili na njih, popričali. Ja to radim ne odlazeći na poljane. Moj zrak mi pomaže da porazgovaram i vidim sa rastojanja i oni osjećaju moj zrak. Tog dana sam se prisjećala svoje pramajke, pokušavajući da sa njom, kao i uvek, popričam, ali nisam osjećala njene odgovore. Uopšte ih nisam osjećala. Nije reagovala na mene. Tako nešto se nikada pre nije dešavalo. Tada sam zrakom počela da tražim njen dolmen. Našla sam ga. Obasjavala sam ga iz sve snage. Pramajkica nije odgovarala. Nešto se dogodilo, meni nepoznato. U dolmenu duha moje pramajkice nije bilo. Anastasija, objasnite molim vas, što je to duh čovekov? Iz čega se on sastoji? Iz svega nevidljivog što postoji u čoveku, uključujući i neke sklonosti, osjećaje stečene u vreme telesnog postojanja. Duh posjeduje neku sličnost sa poznatim energijama. Da, to je energetski kompleks koji se sastoji iz mnoštva energije. Posle prekida telesnog postojanja određene ljudske jedinke, neki od tih kompleksa podležu u raspadanju na odvojene energije. Potom se iskorišćavaju u biljnom i životinskom sjedinjavanju neophodnim prirodnim pojavama. Kakve je snage energetski potencijal u skupu nerazjedinjenih energije? U svakom su one različite. Najslabiji, čak ni gravitacionu energiju ne može da savlada. On se zatim ipak raspadne. Gravitacionu, najslabiji, njegovo ispoljavanje, da li se bar u nečemu može videti, pipnuti, osjetiti? Naravno, vazdušni vrtlog, na primjer. Vazdušni vrtlog? Vazdušni vrtlog koji čupa iz korena drveće, prevrće, onda najmoćniji, kakvu energiju posjeduje? Najmoćniji? To je on. Ne mogu do kraja da spoznam snagu njegove energije. Onda recimo neki srednji. U kompleksu energija mnogih srednjih duhova već je prisutna oslobođena misaona energija. Kakva je energetska snaga, potencijal takvog srednjeg kompleksa? Odgovorila sam vam već, u njemu je prisutna oslobođena misaona energija. Šta to znači? Sa čim se može uporediti? Koja je njena definicija? Sa čim? Definicija? Vaš um, vaša misao, vaša svijest, koju najmoćniju energiju mogu zamisliti? Energiju nuklearne eksplozije? Ne, procese koji se odvijaju na Suncu. Sve što ste vi naveli, samo je mali delić oslobođene misaone energije. Što se tiče definicija, vi ih sami smišljate i koristite u međusobnim usmenim kontaktima. Ovde, ipak, nijedna od onih koje ste pronašli ne odgovara. Možete se koristiti time što znate, umnoženim na stepen beskonačnosti. Snaga energije duha vaše pramajke, kakva je? U njemu je prisutna oslobođena misaona energija. Kako ste saznali o vašoj pramajci? Kako je i gde umrla, ako se to desilo pre 10.000 godina? Generacije mojih praroditelja su prenosile s kolena na koleno informacije o njoj, pramajci mojoj, koja je otišla da umire u dolmenu. Vama je ispričala o njoj vaša majka. Kada je moja mama poginula, bila sam mala i nesposobna da protumačim takvu informaciju. Deda i pradeda su mi sve ispričali o mamicama mojim. Da li je duh moguće vidjeti običnim ljudskim pogledom? Delimično, da. Ukoliko se promeni percepcija spektralnosti, opažanje boja vidom, promeni unutrašnji ritam. Zar je to moguće? Poznata pojava daltonizma upravo sugeriše da je to moguće. Vi smatrate da se to dešava samo mimo volje čovekove, da je to samo bolest, ali to nije tako. Rekli ste da je vaša praroditeljka, vaša mati, dostojna da se o njoj prenosi informacije iz pokoljenja u pokoljenje kroz hiljade godina. Kakve su informacije o njenim vrlinama, vrednostima? Pramajkica je posljednja bila od praizvora koja je posjedovala moć i znala
kako i o čemu treba da razmišlja žena pri dojenju bebe. Utemeljena pre 10.000 godina, ljudska znanja su počela da se gube sa civilizacijom. Ta znanja su skoro u potpunosti danas izgubljena. Pramajka moja još uopšte nije bila stara, ali je otišla da umire u dolmenu, da bi sačuvala sva ta znanja praizvora. Kada ljudima počne da se vraća razboritost, iznikne u njima potreba predati ta znanja ženama, dojiljama, a one će potom pomoći jedna drugoj da sve doznaju. Kroz smrt u dolmenu, pramajkica je iskusila još velikih istina neophodnih ženama. Zašto je baš u dolmen otišla? Po čemu se dolmen razlikuje od obične kamene grobnice? Zašto je, ne dočekavši starost, odlučila da umre u dolmenu? Nju je pokretalo poimanje cilja ili praznoverje? Već tada su sve manje značaj pridavali hranjenju beba dojkama majčinskim i ženama po njihovoj želji, dolmeni nisu stavljani na raspolaganje. Vožd stari je uvažavao pramajkicu moju i shvatao da, ukoliko molbu ne ispuni njenu, vožd novi neće hteti ni da je sasluša, već će namere njene čudljivosti pripisati. Ali nije mogao da natera stari vožd muškarce da dolmen pramajci moj sagrade. Tada je vožd stari svoj dolmen ustupio pramajci mojoj. Muškarci nisu odobrili odluku vožda i odbili su da podignu sa dolmena krov da bi u njega mogla da uđe pramajka. Celu noć su okupljene žene nastojale same da podignu tešku kamenu ploču, ali nije popuštala više tona teška ploča. U osvit stari vožd dođe. Iako dugo pre toga nije više uopšte hodao, ipak je došao na štap se oslanjajući. Vož stari se osmehnu ženama, reči bodrenja im uputi, i žene ploču tešku podigoše, pramajka u dolmen uđe. U čemu se razlikuje dolmen od obične kamene grobnice? Spolja gledano malo čime, ali su u dolmen, kako vi nazivate kamenu grobnicu, odlazili da umiru živi ljudi. Dolmen nije prosto kamena kultna građevina, kako misle sad. To je spomenik mudrosti i velikom samopožrtvovanju duha zarad budućih pokolenja. On je i danas značajan svojom primenjivom životnom misijom i smrt u takvom dolmenu nije bila sasvim obična. Reč smrt ovde uopšte ne pristaje. Zamišljam, živ čovek zazidan u kamenoj prostoriji. To je zaista neobično po svojoj mučnosti smrt. Odlazeći u dolmen, ljudi se uopšte nisu mučili. Osobenost njihove smrti je bila u tome što su oni meditirali. Meditirali u večnost, duhom za svakda ostavivši se na zemlji, sačuvavši neka osjećanja zemaljska. Ali je zanavak lišena mogućnosti duša otišlih da umiru u dolmenima, da se u materijalnom obliku ovaplote na zemlji. Kako su meditirali? Vama je danas poznato šta je to meditacija, naročito u drevnim istočnim religijama. I dan danas postoje učenja koja pomažu da se upozna mali deo pojava u meditaciji, ali nažalost ne i njeno predodređenje. I danas postoje ljudi koji mogu da meditiraju, da odvoje od svoga tela na neko vreme deo duha, a potom ga vrate. Uz pomoć meditacije u dolmenu, još za života tela, duh se u potpunosti odvajao i vraćao mnogo puta dok je telo bilo živo, zatim bi zauvek duh u dolmenu ostajao. Sam. On će večno čekati do šljake da bi mudrost pra izvora preneo. Telo, ako je i moglo da živi neko vreme, svejedno je bilo zatočeno. Ali dok je živelo, duh je imao mogućnost da posećuje razne dimenzije i da se vraća, što je davalo mogućnost analiziranja neverovatnom za naše pojmove brzinom kako bi se tačno odredila postojeća istina. Umrli ili onaj koji je otišao u večnu meditaciju kroz dolmen je znao, njegova duša, duh, više nikada neće moći da se materializuju. Nikada neće biti u stanju da se usele ni u kakvo zemaljsko telo, materiju.
nikada neće uzmoći da se na dugo ili daleko udalje od dolmena, ali će posjedovati moć komunikacije sa delićem duše onoga koji je prišao dolmenu u telu živog čoveka. Pa ukoliko bismo govorili o mučnoj smrti, o mučenjima uopšte, onda se u datom slučaju ona sastoji u tome što ti hiljadama godina niko ne prilazi da bi preuzeo ta znanja. U odsustvu zahteva velika je tragičnost njihova. Zahteva radi kojeg? Anastasija, smatrate veoma važnim da žene majke koje doje odojčad poseduju ta znanja, dar? Veoma važnim. Ali zašto? Mleko majke hrani samo telo bebe. Ne samo telo, ono može da nosi u sebi ogromno znanje i čulnost. Vi biste morali da znate da svaka supstanca raspolaže svojom informacijom, zračenjem, vibracijom. Da, istina je, ali kako može majčino mleko da prenosi čulnost? Može, ono je veoma osjetljivo. Ono je neraskidivo povezano sa osjećanjima majke. U zavisnosti od njih, čak se i ukus mleka menja. A od stresa, ukoliko zadesi dojlju, mleko čak može nestati ili može da se zgruša. Da, zaista može. Može, a kod vaše praroditeljke znači niko ne dolazi. Ne dolazi, proizlazi iz ovoga mnogo hiljada godina. U početku su dolazili, uglavnom pokoljenja rođaka i ljudi koji su tamo živeli. Zatim su na zemlji katastrofe počele da se događaju. Seobe, dolmen je ostao. No, posljednjih nekoliko hiljada godina dolmenu moje pramajke niko ne prilazi da bi doznao. Dolmene uglavnom sada ruše, zato što ljudi ne znaju. Kada sam pričala u tajgi Vladimiru o dolmenima, o pramajci, rekao je da će možda otići do njenog dolmena. Tada sam mu pojasnila da neće moći da razume, osjeti duh, dušu pramajkice, niti da primi njenu informaciju. Muškarcima nisu poznata osjećanja, osjećaj majki dojelja. I ne muškarce, nego žene čeka moja pramajka hiljadama godina. Ali ne dolaze žene do dolmena. Samo ja, jedina, jednom godišnje opštim sa njom, pramamicom mojom. Tako sam i tog dana želela da se podružimo, da joj kažem nešto lepo. Ali nisam uspela. Duha pramajke pored dolmena nije bilo. I ja sama, ne shvatajući zašto, počela sam brzo da vodim zrak oko dolmena, sve više i više šireći prečnike krugova. Iznenada ugledala sam, videla, u nevelikom klancu na kamenju leži bez svesti Vladimir, a pramajka moja, njen duh, zgusnutim energijama nevidljivim nad Vladimirom se nagla. Shvatila sam, znala sam još od ranije da je tražio vodiča Vladimir kako bi prošao preko gore od gore do udaljenih do puteva od preko gore do udaljenih od puteva dolmena. Ali nije ga našao. Besplatno sa njim da ide niko nije pristao. Tada je Vladimir pošao u planine sam, survao se sa staze u klanac. Obuća mu je bila obična, nepogodna za pentranje po planinama. Uopšte nije imao nikakvu opremu za planinu. Želeo da se uveri u postojanje dolmena, da ih dodirne, te krenuo planinu sam. Na dan sećanja išao je ka dolmenima udaljenim od puta. Pramajka nije znala zašto hoda po gori taj za pentranje po gorskim stazama sasvim nepripremljen čovek. Posmatrala ga je. Kada se okliznuo, pao i počeo da se kotrlja nizbrdo, ona se odjednom... Njen duh se gipkim, zgusnutim vazduhom bacio na niž. Pramajka je spasla Vladimira. Nije udario glavom u kamenje, ali je izgubio svest od mnoštva ozljeda zadobijenih dok se kotrljao nizbrdo. Pramajka je držala njegovu glavu gipkim, zgusnutim vazduhom, kao na svojim dlanovima, i čekala kad će mu se svest vratiti. Zato i nije razgovarala sa mnom. Kada se Vladimir osvestio, ona se nije premestila do svog dolmena. Ostala je dole, u klisuri. Ostavši, posmatrala je kako Vladimir puzi nagore, ka stazi. Potom sam shvatila da se moja pramajka nalazi na stazi zato što su kamenčići sa staze počeli da se kotrljaju.
To je ona, zgusnuši se u laki vetrić, bacala kamenčiće sa planinske staze. Želela je da pomogne Vladimiru da se po stazi sa planine spusti. I ja sam to jako želela. Počela sam brzo, brzo da vodim po stazi zrak svoj, da ne bi bila tako mokra i klizava, kako bi uspeo da siđe do svog stančića i rane zaleči. A Vladimir je, popevši se iznad klisure, sedeo na putu, proučavajući crtež koji mu je nacrtao arheolog Novosirijskog muzeja. Zatim je ustao i hramljući krenuo, ali ne nadole, po suvoj i već bez kamenčića stazi, već natrag nagore. Obomrla sam od neočekivanosti, a pramajka, mislim, nije odmah razumela njegove namere. Tada je on potpuno skrenuo s puta i počeo da se vere kroz bodljikavo žbunje. Shvatila sam, pentrao se ka dolmenu pramajkice. S mukom je stigao do njega. Seo je na portal dolmena uz ivicu kamene ploče. Počeo je da otkopčava svoju jaknu. Ruka ga je bolela, dugo je otkopčavao jaknu. Kada ju je raskopčao, ugledala sam. Pod jaknom je bilo cveće, tri ruže. Stabljike na dve su bile polomljene. Ruže su se polomile dok se kotrljao ka klisuri udarajući u kamenje. Nekoliko bodlji je bilo krvavo. Položio je slomljene ružice na portal dolmjena i zapalio cigaretu. I rekao, žao mi je što se cveće polomilo. To su za tebe lepotice cvetovi. Sigurno si bila lepotica kao Anastasija. Umna si bila, dobra. Želala si da ženama našim odojenju dece pripovedaš. Samo ne znaju one za tebe, a dolmen tvoj podaleko od puta stoji. Teško je ženama da mu priđu. Zatim je Vladimir izvadio malu pljosku sa konjakom i dve male metalne čašice i izvukao iz džepa pregršću zgnječevih bombona. Napunio čašice konjakom. Iz jedne konjak ispio, a drugu je čašicu na portal dolmena spustio. Bombonu na nju položio i rekao, to je za tebe, lepotice. Vladimir je uradio sve onako kako savremeni ljudi na groblju čine kada kod svojih bliskih rođaka ili prijatelja dolaze. A pramajka, njen duh se zgusnutim, nevidljivim energijama mota oko njega. Ona se zbunila, ne znajući kako da se ponaša. Na Vladimirovi reči je nekako pokušavala da odgovori, sažumajući vazduh u obliku svoga tela, ali su obrisi njeni prozračni i jedva primetni bili. Vladimir ih nije primećivao, a ona je njemu, koji je niti vidi, niti čuje, neprestano da pojasni nešto pokušavala. Uzrujala se, pa se zato uzmuvala. Zgusnuti vazduh je ovlaš zakačio čašicu. Čašica se prevrnula. Vladimir je pomislio da je to vetrić i nenadani čašicu oborio sa konjakom, te se našalio rekavši, što si tako raskalašna, tako konjak skupi prolivaš. Duh pramajke je odjednom zamrao u uglu dolmena. Vladimir je nalio još konjaka u njenu čašicu, odozgo stavio kamenčić i potom bombonu nanovo položio. Opet je kao za sebe progovorio, treba barem putići normalno do tvog dolmena proseći. Sačekaj još malcice, malčice, bit će put do tvog dolmena, a po putu će k tebi žene dolaziti. Ispričat ćeš im o čemu je neophodno da razmišljaju, dok dete maleno hrane iz majčinskih dojki. Imala si nesumnjivo veoma lepe grudi. Potom je Vladimir počeo sa planine da se spušta. Kasno noću je stigao do svog stančića. Sam je sedeo na otomanu u hladnom stanu, previjajući rane i gledajući videokasetu. Dali su mu da pogleda videokasetu koju su ljudi u raznim gradovima presnimavali i predavali jedan drugom. Na ekranu je govornika slušao veliki auditorijum, uglavnom žene. On je govorio o Bogu, o sili duha pravednog čoveka. Zatim je počeo da priča o meni, o tome da sam ja ideal žene kome treba stremiti. Snaga razuma i duha moga su ogromni, a meni pomažu sile svetlosti, pa sada, kada bolje poznajem život ljudi običnog sveta, bit ću u stanju da im pomognem. Mnogo dobrog je o meni rečeno, iznenada, a rekoše da još nisam srela pravog muškarca. A taj sa kojim se susrećem nije pravi muškarac, pa još
Prethodno su i drugi pričali da u Australiji postoji mladi čovjek dostojan mene, da ću se s njim susresti, sastati s njim, pravim muškarcem. A on, Vladimir, on, razumete, on je sedeo sam, slušao te reči, sve pokušavajući da jednom rukom previje rane na nogama. Druga ruka ga je užasno bolela od ozleda. Poletela sam zrakom ka Vladimiru. Želela sam da rane njegove ogrejem, da odagnem bol njegov i da mu kažem, nekako da kažem, nikada ne čuje kada mu se obraćam sa rastojanja, ali kada bi ovog puta uspelo, a verovatno je uspelo zato što sam strašno želela da me čuje on, da čuje kako volim upravo njega, samo njega. Samo je on moj voljeni, on je pravi muškarac. Ali opržilo me je i odbacilo na travu. Nešto nije propuštalo ka Vladimiru moj zrak. Iznova sam brzo usmerila zrak u sobu u kojoj je on sedeo pred televizorom i ugledala pred Vladimirom, zgusnut u grumen nevidljive energije, kleči na kolenima duh moje pramajkice. Vladimir nije mogao da je vidi, niti čuje. Gledao i slušao video kasetu, a pramajkica moje je disanjem svojim ogrevala rane na nogama Vladimirovim, dok je Vladimir prosipao na rane tu strašno pekuću kolonjsku vodu. I da mu kaže nešto, pokušavala je moja pramajka njemu, Vladimiru, koji je ne čuje. Pramajka je tako snažna svojim duhom da ništa nevidljivo ne može da se probije kroz nju. Čak bi se i uređaj za elektrošokove raspali, ukoliko bi ih usmerili na nju. Ona ni pažnju ne bi obratila na njih. Svejedno bi sve bilo odbačeno. Više ni na koji način nisam mogla da se umešam, samo da posmatram. Gledala sam i hitro razmišljala šta se dogodilo, zašto je nastala ovakva situacija, zašto je tako pričao govornik, da li je hteo da mi pomogne, nešto da objasni, šta, zašto je moj zrak tako ka Vladimiru hitao. Svakako, uplošila sam se da je Vladimir uvređen zbog tih reči, nije pravi muškarac i da će biti ljubomoran na drugoga. A onda iznenada, o kako je to bilo bolno, uvredljivo, Vladimir je sve odslušao i uzdahnuvši rekao, nije nego pravi muškarac, u Australiji je, šta li, oni će se sresti, možda će mi sina tada dati. Moj zrak je zadrhtao, nekako mi se sve zamutilo. Razumete, Vladimir nije bio ljubomoran. To, naravno, nije dobar osjećaj ljubomora, ali sam ja želela, makar malo, malčice da bude ljubomoran. A Vladimir kao da mi je ustupao ravnodušno drugome. Više nisam mogla da se suzdržavam i vrisnula sam. Počela sam da molim, nagovarajući pramajku da mi objasni šta sam pogrešno učinila. Gde sam pogrešila, zgrešila. Ona nije odgovarala sve dok Vladimir nije previo i posljednju ranu. Potom mi pramajka reče sa tugom, trebalo je naprosto voleti kćeri, misliti o dobrom za voljenog, ne veličajući sebe pritom. Pokušavala sam da objasnim da sam želela samo dobro, ali ona nanovo tiho rekla. Sebi si poželala kćeri filmove, muziku, stihove i pesme. Sve će se ostvariti, tvoja vizija je snažna, znam. Za sve ljude je ona, kao i za onoga koga voliš, ali da se tebi zemaljskoj desi ljubav, sada će sve teže biti. Postaješ zvezda, kćeri. Zvezdi se može diviti i voleti zvezdu kao zvezdu, ali nikako kao ženu. Pramajkica nije rekla više ništa. Gubila sam kontrolu nad sobom i kriknula, pokušavajući da objasnim ili dokažem da neću da budem zvezda, da želim da budem prosto žena i voljena. Ali me niko nije čuo. Pomozite mi, molim vas. Sad sam mnogo toga razumela. Ne bojim se za sebe, sa sobom ću se izboriti. Vladimiru će mnogo više vremena trebati da shvati. Njega takva informacija od istine odvodi. Neka se prekine rasprostranjivanje te kasete. Ona sugeriše ljudima i Vladimiru da sam ja ideal, zvezda, da ne on, nego neko drugi treba da bude sa mnom. Nisam zvezda. Ja sam žena.
Želim da volim onoga koga želim da volim. Moj put nije samo mnome uslovljen. Pogrešila sam, sanjarila sam da će se dogoditi tako, da će o meni govoriti, stihove i pesme mi posvećivati, slikali me slikati. Sve se tako i dogodilo. Uvek se sve ostvaruje kada maštam. Tako se i desilo. Hvala za stihove i pesme. Hvala pesnicima. Ali pogrešila sam. Maštala sam tako. Stihovi su potrebni, ali ja zvezda ne treba da budem. Želela sam sve to samo da bi Vladimir to video i slušao, da bi se sećao, pamtio, ali nisam znala dok sam snevala. Sad sam spoznala. Postajem zvezda. Zvezdama se svi dive, a vole prosto ženu. Anastasija, šta vam je? Zaustaviti rasprostranjivanje kasete koju pritom ljudi sami umnožavaju nemoguće. Tim procesom je nemoguće upravljati. Niko to ne bi uspeo da uradi. Eto, vidite, vi ne možete. Ali Vladimir, on je preduzetnik i neka se procesom ne može upravljati. On bi ipak barem nešto pokušao da učini. Ali neće ništa preduzeti, pomirivši se s tim da mu ja nisam par. Svetle sile. Sedi naučnik kao da je sve zaboravio, nastavio je da zasipa Anastasiju pitanjima. Šta su to svetle sile, Anastasija? To su svetle misli, makad stvorene ljudima. Njima je ispunjeno celo prostranstvo. Možete li lako sa njima da komunicirate, da ih vidite? Da, mogu. Možete li odgovoriti nama koje pitanje koje stoji pred naukom? Možda na mnoga, ali svaki naučnik, svaki čovjek također može da dobije odgovore. Sve zavisi od čistote pomisli, cilja onoga koji pita. Da li biste mogli nauci da protumačite neke pojave? Ukoliko u vama ne iskrsava odgovor, nedovoljno su čiste vaše pomisli. Takav je zakon tvorca, neću ga narušavati ukoliko osetim odricanje. Postoji li nešto iznad svetlih misli stvorenih čovekom? Da, postoji, ali su jednaki po važnosti. Šta je to? Kako ga možete nazvati? Onako kako ste vi kadri da shvatite. Možete li da govorite s njim? Da, ponekad. Ja mislim da razgovaram upravo sa njim. Kakva energija postoji u Vaseljeni, nepoznata na zemlji? Najveća energija Vaseljene je na zemlji. Nju treba samo razumeti. Vi, Anastasija, možete li bar nekako približno da okarakterišete tu energiju? Da li je ona slična nuklearnoj reakciji, vakuumskim pojavama? Najsnažnija energija u Vaseljeni je energija čiste ljubavi. Ja govorim o vidljivoj, opipljivoj energiji, sposobnoj da utiče na tehnički napredak, da greje, svetli, pa ako hoćete, da ruši. I ja govorim o istom. Svi zajedno uzeti postojeći veštački uređaj ne mogu dugo obasjavati zemlju. Energija ljubavi može. Ipak vi govorite nekako alegorično, u drugom nekom nedirektnom smislu. Govorim u bukvalnom vašem smislu, bukvalno verovatno, u bukvalnom vašem smislu. Ali ljubav to je osjećanje, nevidljivo, njega je nemoguće iskoristiti, videti. To je energija, ona se odražava, nju je moguće videti. Gde se odražava, kada je moguće videti je? Sunce, zvezde, sve vidljive planete predstavljaju samo odraz te energije. Svetlost sunca koja svemu zemaljskom život daje, ljudskom ljubavlju se stvara. U celoj Vaseljeni samo se u duši ljudskoj energija ljubavi obnavlja, uznosi se u visine pričešćavajući se i odbijajući od planeta vaseljenskih. Na zemlju se blagodatnom svetlošću izliva. Zar se na suncu ne dešavaju samostalne reakcije sagorevanja, hemijske reakcije? Dovoljno je samo malčice razmisliti da bi se uvidela, shvatila netačnost takvog zaključivanja. To je, kako vi kažete, kao 2 puta 2. Da li čovjek može da upravlja tom energijom? U značajnijoj meri
Za sad ne. A da li vi znate kako se to radi? Ne znam. Da znam, moj voljeni bi već voleo mene. Vi možete da opštite s njim, onim koji je iznad svetlih sila. Da li vam on uvek odgovara, rado? Uvek. On veoma nežno uvek odgovara, zato što ne može drugačije. Možete li ga pitati kako se upravlja energijom ljubavi? Pitala sam. I šta je bilo? Da bi se razumeli neki njegovi odgovori, neophodno je imati određeni nivo poimanja, čistote, a u meni je svega toga nedovoljno. Ne uspevam sve odgovore da razumem. Ali vi ćete još nekako pokušati da delujete, boreći se za uzvratnu ljubav. Naravno, delaću. Kako? Razmislit ću, pomozite mi. Treba pitati sve žene koje su volele, bile ili nisu bile voljene. One će razmisliti, proanalizirati i proisteći će misli koje će se pojaviti u dimenziji svetlih sila. Videću ih, razumeću ih i svima potom pomoći. Misli svetle dimenzije uvek su razumljive. Anastasija, nemoguće je postaviti pitanje istovremeno svim ženama. Niko to ne može da uradi. Onda zamolite Vladimira. On će osmisliti kako da se to uradi. Nešto će prezuzeti. Radi mene same, neće ni pokušati da razmišlja. Vi ćete umeti da mu objasnite da je to veoma važno za sve ljude, za njega, i ukoliko osjeti važnost, onda će nešto obavezno preduzeti. Naći će način kako da pita sve žene. Tako silno u njega verujete. Zašto onda nije uzmogao da zavoli vas? Nije on kriv za to. Ja sam kriva. Učinila sam mnogo grešaka. Možda sam požurila i učinila mu se nerealnom sa svojim moćima. Možda on za sad još ne može da uvidi zašto njegov sin mora da se odgaja kako se njemu čini u neuobičajenim za čoveka uslovima u šumi. Možda nije trebalo tako oštro da remetim njegove uobičajene navike, da se mešam u njegova poimanja. Sada znam, muškarcima se to uopšte ne dopada. Oni čak i biju zbog toga žene. Trebalo je verovatno da sačekam. On bi sam sve shvatio. Morao je da se osjeća makar u nečemu jačem od mene. Ali nisam procenjila na vreme. Rekla sam da sina ne može da vidi dok se ne pročisti. U tom trenutku sam mislila samo o sinu, o tome šta će za njega biti najbolje. Pa sam nehotice rekla, nije dobro ukoliko sin vidi svoga oca nedoučenog. Zato je ispalo da sam ja sama po sebi najpametnija, a moj voljeni glup. O kakvoj uzajemnoj ljubavi je posle nečeg takvog moguće maštati. Zašto biste onda druge žene pitali kada ste sami u stanju da tako analizirate? Neophodno mi je da razjasnim, postoji li mogućnost da se sve ispravi. Sama ne uspevam da razjasnim, veoma se uznemirim kada o njemu mislim. Analizirati treba staloženo, prisjećajući se, upoređujući, ali ja nemam čega da se sećam osim njega. A da porazgovarate s njim? Mislim, obično su reči beskorisne. Prava ljubav se ne rađa iz reči. Trebalo bi nekako delovati. Samo kako, možda neka od žena ima iskustva i odgovor. A zrakom svojim nikako ne možete uticati. Više ga zrakom čak ni dotaći ne mogu. Duh pra majkice moje se često pokraj njega nalazi, a ona ne dozvoljava. Shvatila sam zašto. To je to za sad.